Da deca i njihova mašta nemaju granice, čak ni kada je u pitanju ovo nesigurno i teško vreme u kome provode svoje detinjstvo, potvrđuje i primjer dece iz naselja Taštipolje. Da bi sebi i svojim roditeljima, bar na trenutak omogućili da zaborave sve probleme svakodnevice, ona su se spontano okupila i uz malu pomoć psihologa dečjeg vrtića Mirjane Petrović organizovala maskenbal kome je prisustvovala i naša ekipa. Nešto krčka u ormanu, pod krevetom nešto čuči, ko se šeta to po stanu, ko to malog Đuru muči. Noć, tamna, pusta, ko pustinske zvezde, a Đura se štreca i drhti bez veze. Sinoć ti ja krenem tako negde oko 10:30 u krevet da spavam, kad ti meni nešto ispod prozora krikeće, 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 ubi me u mozak. Kad ja iziđem da vidim šta je ono, ona velikačka žebetina zbubuljici. Roditelji su bili oduševljeni, učestvovali su zajedno sa decom u upravljanju i kreiranju maski. Ja sam se iznenadila i oduševila. Kad sam videla koliko su se roditelji oko svega toga angažovali, pa su onda došli, donosili raznorazne kostime, pravili pozornicu, sve je to improvizovano ovako na brzinu, sve je to napravljeno za, tako reći, pola dana, ali važno je da su svi uživali. I važno je da smo zaboravili trenutno na sirene, na bombe, na avione koji nam zuje iznad glava. To je ono najvažnije. Deca su se smejala, deca su srećna i to je bio naš cilj. Ideja za organizovanjem jedne ovakve nesvakidašnje priredbe bila je dečija i baš zbog toga prijatno iznenadila njihove roditelje. Mislim da se svaki roditelj maksimalno trudi da učini za svoje dete ono što smatra da mu je u ovom momentu najpotrebnije. Mislim da je to ipak individualno. Svaki roditelj zna ono što njegovom detetu treba. Ali ovako za grupu dece, mislim da je ovako jedno druženje najlepše. Nadamo se da će ovakvih događaja biti još, ali u nekom bezbrižnijem i sigurnijem vremenu koje će, verujemo, uskoro doći.